Prižimo ga, dođemo kući, nemoj pred ljudima. Ćao Ružo, ćao Stevane. Bravo. Ćao. Dobrodošli kod nas. Evo, dočekali smo Ruža Rupice dečkom, konačno. Eto, i to ste čudo dočekali. Ajmo prvo, onako klasično pitanje. Kako ste se upoznali, kako je protekao vaš početak veze i kako ste rešili da uplovite u ovu ozbiljnu avanturu, da kažem? Vidi, svako ima svoju priču. Ćeš prvo ti tvoju, pa ja moju. Ja kopam posle toga, zato što moja je istinita. Pa mi smo se upoznali pre nego što smo počeli da radimo zajedno, pošto sviramo zajedno, nastupamo zajedno. I sve to počelo tako poslovno, drugarski, međutim, počeo dolazi naše svirke, snima samo mene za storije. Mi smo počeli kod njega rođena se čujemo, video pozivi, FaceTime, sve po redu. Jednog momenta smo se vraćali isto s nekog nastupa, ono ja smo sedeli nazad, tu smo se grlili, mazili, tu se osjetilo da će biti nešto. Sljedeću probu kada došla nije mogla čuti, izađi napolje, izašao napolje, vidi tako i tako, tako stvari stoje. Hoćeš, hoćeš, nećeš, hoćeš i tu je bio kraj. Je li tako bilo? Apsolutno nije bilo tako. Apsolutno nije bilo tako. Bilo je tako da odmah je on bacio oko, ja sam to vrlo znala, pa počeo da se smeje odmah. Da smo nasmeje, dečka. Je li bila ona ženska intuicija da si znala unapred da će biti tvoj? Apsolutno. Nije bilo ni pitanja. Da li... Ja vam pričam, znači bilo je hoćeš, hoćeš, nećeš, hoćeš. Ali sreću, ti si vrlo davo povode. Pa dobro. Pa šta? Ti si želela. Pa ja nisam ni rekla da ja nisam želela, ali si ti vrlo davao povode. Uglavnom, pa nisam samo ja davala se. Vratio. Pa to je to, mislim. Da, pravo si. Tako da, eto. Bolje ženama reći da je pravo nego nastavljati. Svakako ćemo doći na kraju do toga. Apsolutno. Sve važi, važi, sreće i na kraju bude pomoć. Ja kažem ok, sve uradim po svom normalno. Ko je koga prvi poljubio? Mene, Stevan. Kako? Dobro, neka bude. Ja sam tebi šta došla i kao... Apsolutno nije tačno. Nije tačno. Dobra, ajde, možda to nije, ali si ti potencirala to, tako da... Ja sam samo priča. Šta vam govori ovaj govor tijela? Ja sam samo pokrenula priču. Znači, Ruža te isprovocirala. Tako je. Ja sam povodljiv, jadan i... A on se jadan bunio. Sve mu bilo teško. Naterala sam ga, nemoj tako. Baš sam ga naterala. Činilo se da ti nikad ne bi uradila tako nešto, da si toliko nedodirljiva, da si toliko onako nedostupna, da niko ne smije da ti priđe. Evo, ajde ti prvo Stevane mi odgovori. Nisam nedodirljiva. Kako si odlučio da joj daš do znanja da ti se dopada i da se prepustiš u sve to? Zato što je ona stvarno važila za tako. Nema problem sa tim. Ja kad sam vidio da se ja njoj sviđam, mislim, od prve probe se to osjetilo. Svi oko nas su to govorili, počeš od moje porodice, prijatelja, drugara iz benda. Nema što to čovjek sopira. Prepustiš se, bude kako bude. Imam ja voditeljsko pitanje, pošto ti je devojka i voditeljka. A pošto sam ja, jel te važila za nedodirljivo, kako to komentarišaš? Moj taj, 5 godina, moj pečat, nedodirljive. Pa nisam baš nešto ni ja dodirljiv, tako da... Snašao sam se, znam kako s tim da snađem. Kažu, sličan se sličnom raduje. Tako je. Apsolutno. A mi smo jako slični. Svaka krpa nađe za krpu. Da, apsolutno. A apropo tog nedodirljivog momenta mog, to što sam ja takvu imala sliku u medijima i javnosti ne znači da se u mom životu ništa nije dešavalo. Ali očigledno to što se dešavalo nije bilo dovoljno bitno da bih ja to predstavila. Eto, to ti je najiskrenije. Zapravo, tako smo počeli sve. Pričali smo jednom drugom o bivšima. Tako smo se izgotivili i upoznali malo bolje. Saznao što ona voli, što ne voli, ono što ja volim, ne volim. To je upravo moje naravno pitanje. Ti si rekao da si ti važio za nedodirljivog pre. Tako. On je bre imao vezu, i to javnu vezu, lupeta bre gluposti, ne zna on šta znači nedodirljivo. Nedodirljivo za sve ostale. Kako ti je sada da se nosiš sa tim, znajući da on imao, što kažeš, javnu vezu i to? Da li ljubomorišeš? Vidi, ja sam njemu to na početku rekla. Samo su mi dve stvari bitne. Nemoj da me praviš budalom i nemoj da me varaš. To su jedine dve stvari koje su meni bitne. Daj mi pažnju. I daj mi puno pažnje. Znači, to su stvari koje su meni bitne. Mene apsolutno ne interesuje šta je bilo pre mene,
stvarno me ne zanima. Ove, jer imam, vrlo znam i ko sam i šta sam i kakva sam prema njemu i kakav nam je odnos i kakva nam je veza i nemam potrebu da ja sad nešto, ne znam, uhodim njegove bivše devojke, se ja poredim sa ovom ili onom, meni to stvarno u životu ne interesuje. Niti imam vremena tim da se bavim, niti me to nešto zanima. Ja sam tipa, ako ti ja nisam dovoljna, ako ti nešto fali, onda ide bude s nekim drugim. Tako da, znaš, ja sad nešto ne znam, da mu proveravam telefon, da pravim scene, da ovo, da ono, ja do toga nemam ništa. I, znaš, nisam taj tip. Ako ti ne odgovara, ako ti ne, hoćeš nešto drugo, izvolite široko ti bolje. Mislim, znaš, slažem tako se. Da, apsolutno. Nemam problem. Stevane, da li si ti 100% siguran u nju? Da. I deliš mišljenja sa njom? Apsolutno. Kako svaka krpa nađe zakrpa? ne, pa nema. Mislim da ljubomora samo stvara problem u vezi. U 90% slučaja tamo gde ga nema, baš to stvori. Jer... Ali to govori o osobi koja je ljubomora. Nesiguran si, mislim da nema potrebe za tim. Recite mi kako uspevate da uskladite vašu ljubav, da kažem, sa poslom. Zajedno radite i što se naodvajate ovako, u slobodno vreme, zajedno ste i u studiju, zajedno ste na svirkama. Kako je to? Kako je raditi sa svojom polovinom tu na sceni? Kako je raditi sa Ružom Rupić? Jako teško, zapravo. Misli da je najpametnija. Mislim da daleko od toga da nije, ali... Ti si taj koji onako spusti loptu? Ne. tu nastaje problem, inače ga ne bi imali. Da ja spustim loptu, sve je bilo okej. Okay. Nego radimo ja, 90% slučaja radim pesme, mislim. Imam svoj studio, producent sam i onda i radim njoj, radim sebi. Radimo sad zajedno neke stvari i... Ajde ovo radi ovako, poslušaj me. Nisi slušao nikog do sad, poslušaj sad, možda će biti dobro. Ne, ja sam najbolji i onda... Ja njoj prokomentarišem nešto, ona meni nešto i... Nije da kažem da sam ja najbolja, nego jednostavno ja radim na jedan način i tako funkcionišem i tako radim i nema priče. Ja sam u poslu jako sam, ne smije kako da kažem određen. To, imam određeno kako funkcionišem i kako radim i ako ti tu moju koncepciju pokušaš da mi to promeniš, to ozbiljan haos nastaje, zato što ja sam u poslovnom životu jedno, u privatnom životu drugo. A što se privatnog i poslovnog života tiče, onog momenta kad se pređe granice i ode se previše u posao, tog momenta onda se povlači ručna, jer meni jel te treba moja privatna pažnja, i dešava se onda privatno vreme, tako da u smislu, na početku još smo mi dosta odvojili koje vreme se provodi poslovno, a koje privatno, zato što ne možeš ti održavati vezu u studiju, ne možeš ti održavati da tebi veza bude da se mi vidimo po snimanjima u studiju, to tako ne funkcioniše, to tako ne može da se održi. Ok je vidjeti se tako i pored toga naravno da imaš privatno vreme sa svojom polovinom, zato što drugačije ne možeš funkcioniše. Mislim, ja ne mogu funkcionišati. Da ja želim najbolje poslu. Drugi su želi sam pare, to je to i onda tu imamo problem isto. Ali poslušat će, sluša sad već. Ruža Rupić sluša, da li se to dešava? Zašto mi kvariš moju javnu sliku, prekini? Da su fanovi u neverici, sada. Što su fanovi u neverici? Zato što ga ovako zaljubljeno gledaš i sprenas i da priznaš sve to kako jeste. Pa... Kažu da su ponosni na tebe što si konačno kao progovorila o svemu bez lake na jeziku, što se kaže, pa eto u tom nekom smislu. Oni su jako srećni što ja više nisam sama. Ja nisam bila svesna koliko su ljudi zapravo valjda jedva čekali da ja nađem dečka, jer kao, mislim da su bili u fuzonu kao, daj nađite Ruže dečka, molim vas. Tako da, oni su jako srećni. Videla sam, baš kad sam izbacila, i njega su baš gotivi, ali su mu i pripretili. Ozbiljno su mu pripretili. Jesu. Že pazi šta radiš. To je bilo dosta komentara. Kako ti je kad je neki momak onako sa strane pogleda na nastup, kad ste u nekom lokalu? Pa sve dok je u granicama normale, mislim, ne svako može da pogleda i to, ali ne volim kad neko pravi bilo kakav problem i to. Imali smo situaciju na svirci jednoj i to jedino ne podržavam. Pa da je dečko neki čovjek, šta god da je, kao dođe za sto, mi to ne radimo, ne radimo takav princip svirke, nismo u kafani, u klubu smo. Mislim, ja odreagovao malo grublje. Malo je falilo da ga nabode. Da sam bila nemoj. Ne podržam ja tu stvar. Sad da li će neko nju pogleda, ne mogu ja zabraniti ljudima gledati nju koji ne mogu, što ona ne može zabraniti devojkama gledaju mene. Ali poenta na nama da li će mi uzvratiti poglede ili nećemo. Pritom to što ja kažem, to je... Čak i da pogledaš, to je prosto scena i to je javni nastup. I to su normalne stvari. Znači ja gledam, mislim, ja kad pevam, ja gledam publiku.
da li je muško, da li je žensko, mislim, ja ne gledam tad nik, nisam ja nikad u fazonu, sad ne znam, sto ovde sad stoji ispred mene, ja sad gledam direktno tog dečka, ne, ja gledam u publiku, pogledam i njega i devojku i ovog i onog, naš, nema tu toga, ali to je prosto to kontakt s publikom i nema tu neke priče. Čak i sitna doza flerta, jer to mora taj čovjek da držiš pažnju tom čovjeku. Tako je, ti kad si na sceni, ti valjda želiš da svi gledaju u tebe i želiš pažnju i želiš sve to. I znaš, i onda ne bih ja mogla da se ja tako ponašam i da ja imam takav pristup poslu, a onda lupam sad njemu da kažem, e što si ti pogled u devojku, to tako ne ide. Znači, ako ćemo tako, onda ne mogu ni ja. A to je sastavni deo mog njegovog posla i nema potrebe za... Mislim, stvarno nema potrebe za tim. To je prosto posao. Ružo, čini se da si se ti nekako povukla iz tog društvenog života, da si se potpuno posvetila njemu i poslu i tim pripremima za naredne nastupe koji će, nadam, uskoro biti. Da li si izgubila veru u prijatelje? Da li ti se možda sad iskristalisalo ko je pravi prijatelj, a ko ne? Sada kad si srećna, javno srećna i u ljubavnom smislu. Pa znaš kako, ja imam u životu prioritete i meni je trenutno prioritet posao i on. To, mislim, tu nema... Ima tu neke preterane priče. I sad, znaš, ja imam prijatelje s kojima sam godinama super. Mislim, naravno, ja kad sam single da ću najviše vremena da provodim s drugaricama, mi ćemo da izlazimo, da pijemo, da se zajebavamo i ostalo. Ali sad kad nisam single, niti se meni izlazi. Mislim, generalno, znaš, nema mene više ni toliko po gradskim događajima. I s te strane sam se malo povukla. Prosto, ja sam imala jako burne 3 godine života, što znamo svi. I, znaš... prošlo me to ludilo nekako, malo sam ja sazrela, malo sam ušla u neke zbiljnije poslove i, znaš, prosto mi prija, iskreno ti kažem ovako. Što se prijateljstva tiče, ja sam uvek govorila da ja u svom životu imam ljude koji su mi prijatelji i s kojima verujem i imam ljude s kojima pijem kafe. Onog momenta kad ja imam dodatnu obavezu ili sad kad sam krenula na redu da radim i, znaš, imam mnogo više posla, imam firmu svoju koju vodim, ima svega i svačega i onda kad imam dodatne obaveze, naravno da mi prvo otpadaju ljudi s kojima pijem kafe. Mislim, što je normalno, nema tu ljutnje, nema ničega. Ja svoju najbolju drugaricu, ona je sad isto devojka, ima svoje projekte, svoj posao i normalno je da se mi nećemo vidjeti svaki dan non stop. Ali, mislim, za ljude za koje sam mislila da su mi da tu da pijem kafe, vrlo ja znam u životu ko mi je šta, tako da to ti je to. Kako se tebi dopada njeno društvo, okolina, jesi ih upoznao sve? Da. Skroz super. Kakav imate odnos? Jako dobar, kumovski što bi se rekao. Da li si ti upoznala njegovo društvo? Jesam. Jel više volite da izlazite zajedno tako u društvu ili sa poslovnim saradnicima ili kad ugrabite malo vremena samo za vas dvoje? Ja sam jako, ne mogu kažem posesivna, ali... Ona voli da mi ima samo za sebe. Da. Mislim, što je okej. Okay. I treba, imamo, odvojimo vreme iz društvo i za posao i za sve. To je ono što ja pričam. Ja sam jako... jedno sam sama s njim i jedno sam kad me ljudi upoznaju, a drugo sam kad sedim sa ljudima koje ja ne poznajem skroz, a treće sam u poslovnom svetu. I onda je meni najlakše jednostavno da onda ne moram da pazim šta pričam pred kim, jer sam se mnogo puta u životu opekla i onda sam naučila da mnogo pazim šta pričam i da to tako prosto mora da bude. I onda mi je zato najlakše, na primjer, da sedim sama s njim. Mislim, to čak i kad je moja najbolja drugarica tu, opet naravno ne ponašam se isto kao kad sam sama s njim. I onda je meni jednostavno najlakše lepo da budem sama sa svojim dečkom i da to bude to. Možemo mi naravno uvek da sednemo, mi u poslu ima tu mnogo ljudi, ali prosto za neko moje vreme s njim ja volim da budem sama sa njim, isključivo. Slažem se. Kako je održati vezu na daljinu? Pa nije problem ako čovjek ima jasno zadan cilj, želju, ništa nije problem. Uklapamo posao na svoj, ja svoj. Posao zajednički, vezu, sve. Dolazim ja, dolazi on. Mislim, to nije neka daljina, šta to je sad i po vremena kolima. Znaš, nije to neka daljina. Ajde, ne, on, na primjer, u drugoj državi, ja pa bi bilo. To je sad i po vremena kolima. To ko ne može, to je samo izgovor. Da li ste otkrili jedno drugom onako baš sve detalje iz prošlosti? Pa ne baš sve, mislim, upoznajemo se, pričamo. Sinoć smo imali isto baš tako razne teme uz čašu vina. Jel mislite da je bitno da se zna baš sve ili da je zdravo za jednu vezu da se nešto prećuti? Apsolutno mislim da je zdravo da se ne zna baš sve. Mislim, on je meni nešto krenuo sad da priča o nekim, da kažemo, bivšim ljubavima i ostalo. Ja sam imala fazonu... Dobro, neke bivše priče, tako da kažemo. Da sam ja prvo bila u fazonu, dobro, ne moram ja baš sve da znam. Ali želela da me upozna.
kaže želim te upoznati van svega, želim ja skoro pričam priči svog života, šta sam radio, gde sam bio, gde sam se kretao. Tu moram spomenuti ljude koji su bili sa mnom, šta, svuda sam bio sam, nisam. Tako da ne mora sve, ali ipak čovjek treba ono vremena da upoznaje drugu osobu. Mislim da nema potrebe da se krijemo iz nekih maski. To je to. Kako je biti sa Ružom Rupić koja je ujedno youtuberka, na ulici prepoznatljiva toliko da verovatno deca ono, skaču kad je vide, pevačica, sada i voditeljka? Pa ja sam joj to milion puta rekao i kad sam ju upoznao i sve, verovatno ostali ljudi koji dolaze u život imaju taj problem što oni nju gledaju kao Ružu Rupić, youtuberku, to ja sam ju gledao kao Ružicu Rupić i to je to, i tako i sad i uopšte ne primim tu razliku, imaš svoj posao, isto tako imam ja svoj privatan posao, ali nije javan. I onda nemam problem stvarno s tim. Sve je okej. Kakva je Ruža ovako, da li je možda dobro u kuhinji, da li ti nešto priprema kad ste zajedno? Sinoć sam baš sam sinoć bila, nisam priprema, nisam ja kuvala, ali sam imala onako, pošto ja jako volim sireve da jedem. I onda sam onako juče imala i sackala sireve, neko meze lepo, masline, vino, onako dobro. Tako da baš sam juče imala... Imali smo dejt. Da li pratite reality? Ružo, ti si pratila pre onako, gledali smo u tvojim vlogovima povremeno, znala si o čemu se radi, dok nisi imala dečko ili si krila, nije bio vredan pažnji to pokazivanja, a sada? Pa bacim pogled, mislim imam tipa realde sad, na primjer u Zadruzi, pa realdu znam i ovako, i onda bacim pogled zbog tako nekih ljudi koje znam, ali ne sad nešto. Pratila sam kad je bila Zadruga 1, to sam pratila, ali onda posle mi se vidi to sve malo razvodnjilo, ali tipa pratim da uđem što vidim što radi realde i tako neke stvari. Bukvalno kamiona pošle neki zanimljiv snimak. Da li biste ušli možda kao par ili da li bi ti nju podržao ili obratno u obratnom slučaju da on uđe? Pa ja bi nju... Ja bih nju podržao u svemu što radi, što i radim, ali oboje smo imali poziva i ja mislim da mi tamo nije mesto. Mislim da čovjek može napravi sebi karijeru i put, možda teži način, ali čisti sigurno. Ja se slažem s tim, ja sam dobijala 3-4 ili 5 ponuda za reality u proteklih par godina, ali ja sam mnogo emotivna i ja teško mogu s ljudima u realnom svetu, jer sam teška kao osoba jako, a kamoli da budem negde sa milijardu ljudi gde će da me svi namerno provociraju, ja to ne bih mogla. Tako da, mislim, njega ako bi sutra hteo da uđe, podržala bih ga, naravno, kao i što kaže u svemu, ali mislim da nam tamo nije mesto. Mislim da nema potrebe. Ja za... Ne, ona je zapravo ista osoba, tako, ona je samo psihički drugačija osoba i ja tu Ružu koja je sa mnom noću, tu Ružu više volim nego ovu. Ono nežno Ružu, to mi je najbolje. Moram ja pred kamerom, pa ipak... Moram djavo. To odi glavnu reč pred kamerama. Pa ni... Pa jeste. Recite mi koji su vaši planovi za budućnost, da li imate duet snimate, ili tako? Kada mogu da ga očekuju fanovi? Pa da nije ove situacije, verovatno bi već izašao. Međutim, planiramo sredinom decembra duet, ako Bog da. Je li pesma vesela ili više balada, ljubavna? Pa ljubavna je zapravo. Ritam je brži, ali ljubavna. Vrlo ljubavna pesma. Da. Pevate jedno drugom, jel da? U pesmi. Da. Da li joj zameraš možda kad poželi da otpeva bivši ili nešto? Ne. Vi se pitaju, evo, ja sad, kad su bili oni intervjuju oko te pesmi sve, ko je bivši, ko je bivši, ko je bivši, i Ruža uvek objasni da ne mora da se radi isključivo o bivšem dečku, nego da može da bude bilo koja osoba iz života koja više nije tu. Absolutno, pa mislim, ta pesma nije posvećena mom bivšem dečku, posvećena je nekoj bivšoj osobi u mom životu, mislim, opet ja kažem, to ne mora da bude bivši, jer tekst nije napravljen, to je moj bivši dečko. Tebe bivši junak može da bude i bivši najbolji drug, može da bude bivši, dobro, ne može baš bivši najbolji drugarica, ali bivši prijatelj, bivši saradnik, neko ko ti je bio bitan u životu i više ti prosto nije tu, zbog XY razloga, tako da, opet kažem, ne mora da bude samo dečko. A sad ja mogu da vas pustim da nagađate da li je dečko ili nije dečko. Koje stihove volite da pevate jedno drugom? Na primjer, Kupi me. Kupi me.
kupi me sa dve, tri laži. To nekako volimo baš pesmu od prvog puta. A ti njemu? Šta je tebe gledam? Ali obično, obično on meni, pošto on sad radio malo više nego ja, i onda mi tako šalje mi kupi da, me, šalje mi bezobrazno zelene. Slaviju, da, e pa Slaviju, to je naša pesma. Slaviju je zapravo zajednička pesma, bukvalno. Sad ste snimili cover, kako je prošao? Ja sam zadovoljan, zapravo. Mislim, s obzirom, to je bio spontani projekat, dok smo radili pesme naše, ja sam skroz zadovoljan. Ja sam došla u studio i on mi je samo rekao, on mi je rekao, Ljubav, ja imam ideju. Ja je rekao, koju ideju? Reći ću ti kad dođeš. Ja ulazim, danas snimamo Slaviju, tu je kamera, tu je sve, sve se dešava danas. Da, imali smo neko slikanje. Ja, za novu godinu smo imali slikanje, da najavimo i onda, eto, samo me ubaci u studio i sutra. Da, a onda je cover izašao tako što mi je samo rekao taj dan, pa za pola sata izlazi cover. Rekao, šta? Da, tako to funkcioniš kod mene. Hvala vam puno, Divnice, želimo vam svu sreću i da se vidimo još lepšim, boljim i većim povodom. Hvala vama puno, sa zadovoljstvom ćemo doći. Vidimo se.